prvo. Šta me pitaju u mom kraju? Kako sam? Ništa sad one pikanterije, ne, kako, šta ne. Tamo. Ne, ne, ne. To nas ne interesuje. Prvo mene, a drugo ni njih. Nadam se da sad su kolege rekli da se ne osjećate baš najbolje. Šta je pravo? Pa dobro, valjda se dogodi tako neki dan kad vam, ono, malo vam nije sve ono zdravstveno savršeno, ali Bože moj, nije ni prvi ni posljednji put. Ok, Dragana, kako ćete promijeniti proteklu godinu? Po čemu dobrom? Da zanemarimo ovu koronu. Pa po čemu dobrom? Pa, na primjer, po svemu što je vezano za moj privatni život i po jednoj sjajnoj letnjoj turneji koju sam imala ovdje po Srbiji i Bosni, tako da je to ono što me baš onako što mi je obeležilo prethodnu godinu. Budući da imate dosta, u stvari nekoliko decenija za svoju drugu karijeru, da li se nešto protekle godine desilo što ste prvi put u životu probali ili uradili? Pa ne, to je nemoguća misija. Posle 38 godina karijere, nemoguća misija da se dogodi nešto prvi put. Da li želite nešto da vam se desi po prvi put u narednoj godini? Da li probate u nečem, da li želite u nečem novom da se okušate? Ne. Mislim da mi je previše svega. Više nego dovoljno mi je sve što se dešavalo oko mene, sve što se inače dešava oko mene, tako da Ne, ništa više novo, ne treba, hvala. Ništa, recimo, ni da probate recimo neki duet s ovim, recimo, novim reperima, autotunom ili tako nešto da ubacite. Pa mislim, i to sam probala, imam duet sa Book Mobom, na primjer. Onda sada sam snimila duet sa Acom Lukasom, koji treba da izađe i tako, tako da neke lepe stvari se uvek dešavaju i uvek su dobrodošle, ali sad stvari koje mi se nikad nisu dogodile, to je stvarno nemoguća misija, iskreno. Šta je idealan poklon za Draganu Mirković i za Novu godinu? Idealan poklon? Pa ja baš nešto nisam neko ko toliko baš uživa u poklonima. Naravno volim, ali ne sad nešto da mi je to na prvom mestu. Ja više volim da dajem poklone. Ali idealan poklon mi je kad sam sa svojom porodicom, to prvo, kad sam sa svojom publikom, tako da je to to. To ne, sad čitava završava, posle nove godine, mislim, boravak ovde u Srbiji, baš ste nekako odužio, niste navikli da ovoliko vremena provodite ovde. Pa nije baš da nisam navikla, volim ja da budem ovde, posebno u ovom lockdownu, kad je Austrija u pitanju, nešto sam sve češće u Srbiji, ako ste primetili. Prošli put kada smo se vidjeli u Požarevcu, izvinjam se, pomenuli smo negdje taj koncert na Ušću. Rekli ste tada da niste... Vi ste rekli da niste od tada razmišljali o tome, a da li ste nakon toga možda negdje ipak razmišljali da priredite jedan veliki koncert za publiku vaš? Pa dobro, tu nema što da se razmišlja, to ili smo za to ili nismo. Ja još uvijek moram prvo da vidim što se sve dešava. Ne zavisi sve od mene, znači evo u ovom slučaju zavisi od kriznih štabova, na primjer. Eto, malo li je da ne znam šta se dešava, znači dovoljno je to da ne mogu da pravim nikakve planove, tako da automatski nema tu više ono kao da li planirate koncert. Ne, više ništa ne može da se planira, tako šta bude bilo, bit će. Ali uvijek si slušala publiku. Uvijek si slušala publiku i to je ono što publika želi. Evo, ako pogledamo društvene mreže, to je ono što publika želi. Jeste, i to jako želi. Hvala njima beskreno na tome. Ja se trudim maksimalno da se što više družimo, da uživamo zajedno, ali sada, opet kažem, ne zavisi sve od mene. Kada su veliki koncerti u pitanju, koliko je do pevanja, a koliko je do svega okolo, kostim i repertoar, zove vas ovaj da mu ostavite karte, da li su se prodale? Koliko ima tog stresa koji nije samo ja ću da izađem i da pevam? Pa mnogo više stresa ima nego to izaći ću i pevaću. To je najlakši deo, tako veliki koncert. Apsolutno najlakši deo. I sami koncert je najlakši deo. Sve pre koncerta je jako stresno, jako, ono, mislim, 2014. kad sam imala u areni, imala sam problem zato što nije bilo karata i neke vaše kolege su se onako baš naljutili zbog toga što nisam mogla da im poklonim karte, ali ja stvarno nisam imala, tako da je to to. Dragana, da li imate neke rituale pred koncert? Mnogi imaju. Čaša negazirane vode, ako je to ritual, pa moram da popijem vodu pre nego što izađem da pevam. Imam jedno pitanjce koje
postavljam skoro svima. Da li vi verujete u Deda Mraz? Ja želim da verujem u Deda Mraz. Zato što je to ono neko čuvanje deteta u meni i prosto želim. Znači, nije tu poenta da li verujem ili ne. Naravno da ne verujem, ali ja jako želim da verujem u Deda Mraza. Vi mi se potpuno uklapate tu, kao neka zvončica mi dođete uz Deda Mraza. Ko je zaslužen za tu kreaciju? Fantastična je, zaista. Hvala najlepše na tome, ali Nemanja, ja sad ne mogu da odgovorim na to pitanje, jer iskreno ne znam. Dragana, što će se naći kod vas ove godine na novogodišnjoj božićnoj trpezi, to zanima naše gledalce? Pa kao i u svakoj kući. Znači, prebrati. Pa sve što je normalno, mislim, i sve što svi spremaju u porodici za Božić, za Novu godinu, tako i kod mene, mislim, ništa nešto sada što niko drugi nema. Ja ne znam zašto se uvek od mene očekuje da kod mene ima nešto što nigde nema. Stvarno, nema potrebe za tim. Najlepše su baš te obične stvari, ta domaća jela. Ja bar to najviše volim, tako da ne mora ništa specijalno. Mada umem da spremam i neke drugačije stvari, ali ipak kad je naša trpeza, kad su naši praznici u pitanju, naravno da treba da bude onako sve po običajima. A zna se šta je po običajima, je li tako? Dragana, šta vi najbolje znate da spremate za Božić ili Novu godinu? Sve umem. Ja sam ta porodica poliže prste. Ne, pa ja volim stvarno sve da spremam. Volim razne vrste testenina sa raznim tako nekim dodacima i tako dalje. To je nešto što vole. Mislim, volim sve, stvarno, i nikakav problem mi nije da spremim. Uživam u svemu što je normalno i što negde je svojstveno za svaku ženu. Ja mislim da je sramota da žena ne zna da sprema hranu, tako da mene bi bilo bar sramota, tako da ja znam. Ali ja sam još i čula, ptičica mi je rekla da ste odlična domaćica, da ste, pored toga što ste odlična kuvarica, znači kod vas je sve cakum pakum. Svi vas hvale, kogod je ušao kod vas, kažu da je, ne mogu da veruju kako Dragana sprema i kakva je kuća. Pa dobro, ja ne mogu sad da kažem da ja sve to radim, niti ja kuvam svakog dana, niti šta, to bih slagala, apsolutno. Znači, ja imam pomoć u kući, to stoji. Međutim, ja volim da učestvujem, posebno kad su praznici u pitanju, mislim da tu ne učestvovati, to je kao i da nemaš praznik, apsolutno. Tako da ja jako volim da učestvujem u tome. I uživam u tome, uživam u spremanju, u svakoj vrsti, znači prvenstveno počevši od dekoracije, jer je to mnogo lepo imati dekorisanu kuću i tako dalje, tako da stvarno volim da učestvujem u tome, a sad ne znam ko je šta rekao, koliko sam dobra domaćica, ne znam. Ne bih da preterujem u tome. U svakom slučaju, ja prvenstveno spadam u jednu apsolutno normalnu osobu koja voli sve što ljudi generalno vole, koja radi sve što ljudi rade i tako. Malo pre si rekla, ja sam savršena žena. 38 godina ti je trebalo da to shvatiš, a to pričaju svi odavno. Hvala ti, ja sam se našalila, ali hvala ti ako tako ljudi misle. Ja sam se stvarno našalila, hvala na ovom divnom komplimentu. Dragana, da li imate dilemu oko toga, izvinimo, oko toga šta pokloniti deci za Novu godinu? Budući da su oni sada vrlo veliki i prošli su tu dečiju fazu tih običnih, da tako kažem, poklona, a znam da su i oni, ajde da kažem što vi kažete, normalna deca, znači nemaju velike apetite, da li ste sada u dilemi šta im pokloniti i kako ih obradovati? Magnet od Zlatibora. Da. Pa dobro, mislim, jeste na neki način malo to problematično, oni su odrasli ljudi, ali u svakom slučaju oni se raduju svemu. Znači, raduju se prvo jednoj lepoj atmosferi u kući i to je njima više nego dovoljno, a naravno da se tu nađe neki poklon, pa red je između ostalog, da se nađe ispod jelke, ništa mi ne preterujemo, ni u čemu, uživamo u druženju, uživamo u toj prazničnoj atmosferi koja je u stvari najlepši poklon svakoj kući, svakoj porodici, a to je taj osjećaj praznika, osjećaj druženja, uživanja u prazniku, osjećaj onog mira nekog, opraštanja i sve to što je negde svojstveno za naše praznike. Poslednje pitanje.
Mogu ja sam... Malo pre ste rekli da ste snimili duet sa Acom Lukasom. Kako iskustvo nosite iz te saradnje? Svi su dugo očekivali. Savršeno, da. Mnogi su to očekivali. Aca i ja smo pričali o tome, ne znam, poslednjih 5-6 godina na snimanjima novogodišnjih programa kod mene na televiziji. I stalno smo nešto, Aca kao, pa dobro, Gago, kad ćemo mi da snimimo duet? I ja kao, pa naravno, zašto da ne? Hajde da se pojavi neka dobra pesma. I onda jednostavno ove godine, isto na snimanju novogodišnjeg, on kaže, i duet kao u fazonu, šta se sad dešava? Ja kažem, ja stvarno ne znam, meni se nije pojavila pesma. Sutradan sam dobila pesmu, jako mi se dopala, dan posle toga smo otišli u studiju i snimili. E, to je možda nešto što mi se nikada u karijeri nije dogodilo, a to je da za 24 sata dobijem pesmu, snimim i da imam pesmu, stvarno, neverovatno.